Kako da preboliš muškarca koji te ostavio? Ovo je namenjen video ženama, očigledno. Taj muškarac može da ti bude momak, može da ti bude muž, uglavnom, ili neko s kim se povremeno viđaš, neki partner. I sve to je u principu isto, ali nosi ipak različitu težinu. Nije isto da li je momak s kojim si bila u kraćoj vezi, ili je to muž s kojim si 10-15 godina u braku, imaš dvoje dece, ili je to povremeni seksualni partner s kojim ti je bilo lepo, sve to nosi različitu težinu. I kad kažemo kako da preboliš bivšeg, bivši možda bude zbog toga što si ti njega ostavila ili što je on tebe ostavio, i to uopšte nije isto. Ako si ti njega ostavila, tu nema šta da preboljevaš, ti si htela da ga ostaviš ili ti nije više odgovarao, možda si našla nekog boljeg ili si smatrala da nije on dovoljno kvalitetan. Ali glavna problematika je kako da preboliš neko ko je tebe ostavio i dao ti jasnu poruku time da više nisi dovoljno dobra za njega. On je deo društva, taj neko koji te ostavio. I to znači da je deo društva tebe proglasio da nisi dovoljno kvalitetna. I urušio ti je sistem vrednosti. Direktno ti je udario na ego, na tvoju sujetu i zbog toga je tebi teško. I u današnjem videu govorimo o metodama i tehnikama, najoptimalnijim metodama i tehnikama kako da preboliš tu situaciju. Nemojte misliti sada u toj varijanti kako da ga povratite. Znam da će 90% sad ovi koji od vas koji gledaju ovaj video odmah pomisliti kako da ga povratim. Ne. Napravio sam već nekoliko videa o tome kako povratiti bivšeg partnera i napravit ću još neke videe na tu temu, zato što tu ima dosta da se kaže, uvek neke ideje iskrsnu nove, ali danas govorimo o tome da nema varijante da ga povratite, nego samo da ga prebolite. Evo recimo, možda je malo nezgodno poređenje, ali recimo šta bi bilo da ti je partner umro, nastradao u nekoj nesreći ili nešto. Znači, i onda ti je bivši, nisi više s njim i ne možeš da ga povratiš. Znači, moraš samo da ga preboliš. Šta bi u tom slučaju bilo? Možda je malo poređenje nije zgodno, ali efekat je isti. Sad zamisli, znači da te on definitivno ostavio i nema šanse da ti se vrati, niti da ga ponovo pridobiješ. Šta u tom slučaju da radiš? Šta ti preostaje? Pretpostavimo da patiš, preostaje ti ili da patiš i da propadneš skroz, neko se i ubije, ili da se oporaviš i da nastaviš dalje sa životom. Koliko je bilo slučajeva iz našeg okruženja, devojka koju je ostavio momak, i to je devojka bila veoma lepa i zgodna, čak je bila neka manekenka, fotomodel. Mnogi momci su želeli da budu s njom, vrlo lepo izgledala, mislim izgleda i sad. I šta ona uradila? Mogla je da nađe 50 novih momaka za jedno veče, i to kvalitetnih. Ne, ona otišla na most i skočila u reku. I preživela je bez nekih većih povreda, sva sreća, i danas normalno živi, verovatno i, mislim ne znam, verovatno i možda i udata, ima decu, udata za nekog drugog, naravno ne za tog momka što je ostavio. Ali šta je ona izabrala? Umesto da radi na sebi, da se trudi, ona je izabrala vrlo loše rešenje. Nije mogla da se izbori s tim. Zašto nije mogla da se izbori? Zato što je bila tad mlada, nije imala iskustva životnog, nije imala znanje. Nije se susretala sa tom situacijom do tad, a to je verovatno bilo prvi put da je nju neko ostavio, ili ona verovatno bila puna sebe, pošto je manekenka neka ili šta ja znam, relativno poznata, ona je mislila
da će svi ničice da padaju pred njom, na kolena. Međutim, eto, našao se neko ko je njoj dao do znanja da nije ona ne znam šta njemu. I to je urušilo njen sistem vrednosti i otišla odmah, skočila s mosta. No dobro, to se sretno završilo. Pa. Znam neke druge slučajeve gde su ljudi načisto propali kad ih je partner ostavio. Psihofizički. Nisu mogli da se oporave nikad. Nisu radili na sebi. Nemaju znanje, znači nemaju znanje kako da izađu iz te situacije, iz te problematične situacije. Zato treba znanje. I evo ovde danas ćemo konkretno govoriti o tome. Prvo da vidimo taj proces kako on teče kad vas neko ostavi. Prvo se šokirate. Ako nije bilo naznaka, ako niste pratili, znači opet ako nemate iskustvo i znanje, niste pratili male znake u vezi koje partner daje kad je nezadovoljan. Znači partner daje neke znake povremeno kad je nezadovoljan. Neki koji je direktan, kaže vam direktno. Recimo primer, ja sam dosta direktan, ja nemam dlake na jeziku. Meni kad nešto smeta, ja konkretno kažem, izvini, smeta mi to i to, to može da se popravi, hajde da vidimo šta možemo da uradimo po tom pitanju. Znači, kulturno i lepo. A neko ne, neko je zatvoren i ćuti, guta, trpi, ali neće da se otvori i neće da kaže šta mu smeta. Znači tu gorčinu koju osjeća i tu nelagodu on guta u sebe i to trpi. Dajem neke znake, vi možete da primetite po njemu, to se iz aviona vidi ko je iskusan. Vidi se po faci, po izrazu lica, po očima, po ponašanju, po reakcijama, promenio se, ne smeši se više ko pre, to se vidi. Ali ako vi ne obraćate pažnju na to, onda će jednog dana onda vas ostavi. Doživećete to da vas ostavi. I to ostavljanje, neko će vam direktno reći, slušaj, ja ne želim više da budem s tobom, takva i takva stvar i to je to. Ili će vam poslati poruku, a neko neće reći ništa, neće vam se više javljati. A neko će paralelno već da traži nekog boljeg i bit će s vama pro forme radi. To više neće biti veza, tako će čisto rutinski da bude s vama, sad ako se vi s tim zadovoljavate, ne znam, to nije veza. I onda će vas opet na kraju ostaviti. I za većinu će to biti iznenađenje i šok. Nećete moći da verujete kao prvo. Prvo ćete misliti da je neka šala, da se neko zeza s vama ili šta ja znam, što nekad i može da bude. Nekad možda bude stvarno šala. Pa ćete onda hteti da ispitate ili to je istina. Pa ćete ga zvati, to je prva reakcija. Zvaćete ga da vidite u čemu se radi, da se raspravite. Da se to raspravi. Telefonom ili uživo, te ćete uglavnom uživo da se vidite, da se to raspravi. U dosta slučajeva, u 50-60% slučajeva, on neće hteti da se nađe s vama, da se raspravi. Neće, jednostavno rešio da više ne bude s vama i nema on tu više šta da polemiše. Možda vam napiše eventualnu poruku ili telefonom da mu kaže slušaj, ja sam te upozoravao ili mogla si da primetiš da sam nezadovoljan u zadnje vreme, nisi se ponašala kako treba ili ne znam ja šta, uglavnom nemam šta da ti, možda kaže nemam ja šta da ti objašnjam. Ne moram ja, ni s kim ne mora da bude. Eto, ne želim više s tobom da budem i to je to. Ne moram ti objašnjam ništa. A onda ćete vi ispitivati, a da li je to zbog neke druge? To će vas kopkati. Bilo bi vam sigurno lakše da vas ostavi, evo recimo sad, zbog neke vaše negativne osobine, recimo što ste lenji ili što puno pričate, ili što loše kuvate ili ne znam ja šta. Lakše bi vam bilo to, zbog toga da vas ostavi, nego da vas ostavi zbog neke druge žene. To je sigurno. Najgore vam je ako vas muškarac ostavi zbog neke mlađe i lepše. To vam razbija sistem vrednosti, to vas ruši dole,
definitivno. Onda sljedeća faza da vidimo, kad se uverite da stvarno misli to i da neće da bude s vama, onda ste u neverici. Kako sad to? I onda prva reakcija vam je da se razbesnite. Onda se razbesnite na njega. I taj bes, to dosta kratko traje. Traje do uveče. Preko dana otprilike traje bes, a kad padne veče, eventualno može par dana da traje bes. Pa vi pomislite, ma ko si ti da ti mene ostavljaš, ti ćeš mene da ostavljaš, mogu da nađem boljeg, pa ne znam ovo ono. Kad prođe nekoliko dana, kad vas prođe taj bes, onda padate polako u depresiju. Počnu u svest da vam dolaze iz podsvesti sve lepe stvari koje ste doživljavali sa tim momkom. Kako ste negde išli zajedno, pa kako on lep, pa zgodan, mislim vama, jel? Pa kako je bio pažljiv, pa kako ste imali dobar seks. I onda počnete i o seksu da mislite, i to dosta. Onda ima jedna druga stvar, onda prođe nekoliko dana, vi se zaželite seksa generalno, ne s njim, nego generalno dobijete seksualnu želju. I odmah to povežete sa njim. I onda počnete još intenzivnije da mislite o njemu i to u pozitivnom svetlu. Znači u prvoj fazi, u onoj drugoj stvari fazi, kad ste bili besni na njega, onda ste mislili loše o njemu. Onda iz te faze ste došli u fazu patnje, gde sve mislite najlepše o njemu. Znači, taj proces je nekoliko faza. Prvo je šok, neverica, bes i onda patnja. Tu dolazimo do problematike. Taj šok, neverica i bes, to kratko traje. To sve možda spakujemo u 2-3 dana. Posle toga dolazi ono najteže i pogubno i za psihu i za naše telo. Onda dolazi ta patnja. To je preispitivanje, to je razmišljanje, to je analiza. Onda se povlačite sami u sebe, dolazi do velikog pada energije. Šta se tu dešava onda? Hajde da to malo izanaliziramo dublje, da razumete fiziološki i psihološki zašto je to tako. To je odbrambeni mehanizam tela. Da vam ne bi telo propalo, trošenje energije se svede na najmanju moguću meru. Obično tada legnete u krevet, ne idete nigde, ne idete u šetnju, ne družite se s ljudima, ne gledate televizor, ništa vas ne zanima. Pustite neku, što kažu, sentiš muziku, ko to voli da sluša, neku muziku koja će vam još više pojačati patnju. Vi mislite da će vam ona olakšati, ali vi onda uz tu muziku se asocirate na vreme kad ste bili s tim momkom, kako vam je bilo lepo. Sad to malo deluje kontradiktorno, što bi vi sami sebi pojačavali patnju. To se zove, kad tonem dole do grla, onda ću da potonem skroz do dna. To se zove tonjenje do dna. A zašto idemo do dna? Zato što onda zamislite da tonete u bazen i sad se batrgate da izbijete na površinu i negde ste otprilike na polovini dubine vode i ne možete da isplivate na površinu. Najpametnije vam je onda da pustite da potonete do dna i kad osetite dno, da se onda u čvrsto tlo od dno bazena odgurnete nogama nagore i da izbijete na površinu. Mislim, to je simbolika, naravno. Tako i ovo. Vi tonete da bi prikupili energiju, da bi mogli da izanalizirate, zato se skupite u sebe, nigde ne idete, ležite.
patite da bi došli do nekog dna gde nema dalje. Odatle možete samo ili da umrete ili da idete prema gore, da se izvučete iz situacije. I to je jedan automatizam tela i mozga da bi se spasli jednostavno. U tom periodu vi preispitujete sebe, analizirate sebe, gde ste vi pogrešili u vezi, vraćate film unazad, analizirate tog nekog koji vas je ostavio, razmišljate o mogućim koracima u budućnosti šta ćete da uradite. I na taj način pokušavate da stvorite neku strategiju, taktiku da kažemo, strategiju kako da se izvučete iz cele situacije. Kroz taj proces dolazi do razvijaju se neke ideje, neke mogućnosti i polako iz tog procesa obično se izlazi negde posle jedno nedelje dana je minimum, možda bude od nedelju do 2 nedelje dana je uobičajeno. Ali ako su ljudi osetljiviji, to možda traje čitav život, niko se ne oporavi od ovih koji su osetljivi. Ekstravertni ljudi, oni će brzo da se od toga oporave. To znači da se oni ne uživljavaju mnogo u detalje, njima treba spoljni nadražaj. Oni izađu, čuju se s drugaricama, drugovima, isplaču se i vrlo brzo nađu nekog drugog. To su takvi ljudi. Međutim, ovi introvertni ljudi, oni tiho pate u sebi. I može da pate godinama i da ih to truje i jednostavno nemaju energije, nemaju tu snagu da isplivaju. Nemaju mentalni kapacitet, ne u smislu da su glupi, ne, naprotiv, oni su vrlo inteligentni, ali su emotivci. I tu im emocije smetaju. Njima tu emocije smetaju da bi izašli iz te kritične situacije. Jer iz te situacije najlakše se izlazi ako ste površni, ako se ne uživljavate mnogo u tu situaciju, kao što rekao, kako ste ekstrovertni, izađete, proveselite se, opijete se, isplačete se i za par dana to rešeno, nađete drugog. Ali ako ste suviše emotivni, a inteligentni i cenite sebe, vi ste tu uvređeni i povređeni. Kako se neko drznuo da vas uništi, vaš sistem vrednosti, znači da vaš ego ponizi. Vi ste faktički uvređeni, ne patite vi toliko za tom osobom što vas je ostavila, nego patite za svojom veličinom, za svojim sopstvom koje vam je povređeno. I tu morate nekako emocije da otklonite, da suspregnete emocije, da upotrijebite racio, mozak, kognitivno da obradite celu situaciju, da budete praktični, logični. Šta ja dobijam sad ako patim, gde me to vodi, a šta ću da dobijem ako preduzmem neke korake. To je jedan od načina kako da izađete iz situacije. Ima nekoliko metoda. U ovom smo opisali proces koji se dešava i koliko on možda traje. Neko brže izađe iz tog procesa, neko ne izađe nikad, a neko tragično i završi. Neko čak privremeno izađe iz tog procesa, kao oporavi se. Može i uz pomoć lekova. Neko pribegne narkoticima, neko alkoholu, neko lekovima, pa se malo izdigne iz situacije da mu umanji bol. Međutim, posle izvesnog vremena ponovo upadne u depresiju. I to su vrlo teški slučajevi. Onda bi trebalo da potraži stručnu pomoć.
Znači ima nekoliko konkretnih savjeta šta bi trebalo da radite. Prvo, da pažljivo znači pogledate ovaj video i da te savjete usvojite i da razmislite o njima. Ako već imate iskustva, ako vas je već neko tako ostavio, pa vam je ovo se dešava drugi ili treći put, onda napravite paralelu sa onim prvim slučajem. Kako je bilo, koliko ste patili i kako ste izašli iz toga. Siguran sam da ako mi je drugi ili treći put, da će svaki naredni put, kad dođete u tu situaciju, da ćete se lakše izvući iz toga. Zašto? Zato što imate iskustvo, zato što imate znanje, da vam se ništa loše neće dogoditi ako ste s nekim prekinuli, ako vas neko ostavio, već ste bili u toj situaciji, izvukli ste se, možete i opet. Ako pak nemate iskustvo, onda gledajte tuđe iskustva. Pričajte sa nekim prijateljem, prijateljicom, pogledajte neki video na YouTube-u, ima toga dosta, pogledajte neki film na tu temu i kako su ljudi izlazili iz tih situacija. To će vam isto pomoći. Možete da se posvetite nečemu, da bi to akutno stanje gde patite, da bi prevazišli to, da se ne bi mučili, treba da se posvetite nečem što vam prija. To možda bude i umetnost, možda bude šetnja, možda bude bilo šta, možda bude kuvanje. Posvetite se nečemu da skrenete fokus pažnje sa tog nekog koji vas je ostavio. Fokusirajte se na nešto drugo. To vam je kao, sad imate mračnu sobu, to je vaš i ona je u totalnom mraku sve, vi ništa tu ne vidite, imate baterijsku lampu i ona pravi jedan mali krug svetla. Samo ono što osvetlite u toj sobi, to je ono što vidite. I to je ono čega ste svesni da postoji u toj sobi. Recimo osvetlite stolicu, jeste, tu ima stolica. Ali vi nemate pojma, ako je neka nepoznata soba, vi nemate pojma šta još ima u toj sobi. Možda ima i orman, a možda i da nema. Vi to ne znate, jer ga niste osvetlili. Samo ono što ste osvetlili tom baterijskom lampom, to vidite. Tako vam je ono o čemu mislite, to vam je u fokusu pažnje i to u tom trenutku postoji za vas. Koliko puta kad ste čekali, recimo kod doktora na pregled, pa treba da čekate pola sata, 40 minuta. I sad cupkate nogom, ne možete da dočekate, zato što mislite o tome. Međutim, nazove vas prijateljica na telefon dok čekate kod doktora i vi razvezete neku priču o nečemu što vas zanima. I prođe vam pola sata, 40 minuta ko ništa. I onda kad vas prozovu tamo da dođete kod doktora, a vi kažete pa je to prošlo već 40 minuta. Vi ste potpuno zaboravili, znači da treba da idete kod lekara, uopšte niste o to mislili, čim niste mislili nije vam bilo to u centru pažnje i kao da ne postoji. Tako i ovo. To vam je jedna od veoma dobrih tehnika kako da prebolite nekog. Znači jednostavno, ne mogu ja sad da vam kažem nemojte misliti o njemu. Nemojte misliti, ali opteretite svoj mozak s nečim drugim. S nečim što vam prija, što će vam doneti neku dobrobit. Još jedna dobra tehnika za prevazilaženje nekog, za preboljevanje nekog, je takozvana tehnika da ga skinete sa pijedestala gde ga je vaša sužena svest, koja je bila pod uticajem zaljubljenosti, postavila svojevremeno. Postavila ga je na mesto koje možda ne zaslužuje. Vi ste ga izdigli kao neko polubožanstvo. A izdigli ste ga zbog toga da bi sebi laskali. Pazite sad, vi s nekim s kim se zabavljate, izdižete,
da bi vi bili kvalitetniji. Jer ako kažete da on je vrh momak, on je super, to onda znači da ste i vi super jer vas takav momak hoće. To ste vi sami, sami sebe u stvari hvalite kad izdižete svog partnera na mesto koje mu možda i ne pripada. Kako ste uspeli da ga izdignete na taj pijedestal, tako ga sad skinite odatle. Sad počnite sve kontra. Kad ste ga izdigli na pijedestal, onda ste mislili u njemu sve najbolje. A sve njegove mane ste zabašurivali, jel tako? Kako je on, recimo ako je bio ružnjikav, ali je bio visok, vi ste onda govorili da on je visok i zgodan. A uopšte što nije bio lep, to ste zabašurivali. Ako je recimo bio oniži, a lepuškast, onda ste izdizali na pijedestal to, on je lep. Ovo da li je visok ili nije, to nije bitno. Znači, samo ste uzimali u obzir ono što vama odgovara u datom trenutku. Tako sad, kad vas je ostavio i kad treba da ga prebolite, sad radite kontra. Sad sve one njegove loše strane, kojih ste vi bili svesni, ali ste ih zabašurivali, sad ih izdignite na pijedestal. Sad recite, ma da, pa i nije on baš takav kakvi sam mislila da je. On je, ne znam, imao ovu manu, bio je bahat, bio je onakav, bio je aljkav, pa nije bio toliko ni lep, pa ja u stvari i ne znam koje on kvaliteta ima. I onda, da bi sebe ubedili u to, onda zovite neku vašu dobru prijateljicu i to njoj ispričajte. Ona će naravno to sve da vam potvrdi, pošto je vaša dobra prijateljica, zna situaciju i reći će, ma da, on je bio đubre, pa ja se tebi čudim kako si ti uopšte bila s njim. Ti si mogla da nađeš mnogo boljeg. To će vam prijateljica reći prilike. I skupite tako, onda kad skupite malo snage, okupite vaše prijateljice, sve će one u glas da vas podrže, da kažu kako nije on ni bio za vas, nije on vas dostojan, vi možete naći boljeg i tako ćete polako da se izdižete iz te situacije, iz one nepojmljivo loše situacije za vas, počećete da se izdižete. Osjetit ćete kako vam nadolazi priliv nove energije. Jer u početku smo rekli kad ste pali u depresiju, onda vam je energija pala, jer ste morali da se fokusirate na razmišljanje i analizu prošlosti, kako ste dospeli u tu situaciju. Kad ste to dovoljno izanalizirali, onda će vam organizam, odnosno mozak, sam pustiti energiju nazad, novu energiju, priliv nove energije. I onda ćete hteti potvrdu svih tih vaših novih misli i nadanja za bolji život u budućnosti sa nekim drugim partnerom i tu će vam vaši prijatelji i okolina pomoći, rođaci, poznanici, drugarice i tako dalje. I to je jedan od načina dobrih metoda kako možete da izađete iz te nezavidne situacije. Najgore vam je ako vi ležite i razmišljate kako da ga povratite. To vam je najgore. Tu tek gubite energiju. To je najgora varijanta. Možda ležite tako 2 meseca i taman da ga prebolite i možda bude situacija, isto to obratite pažnju, recimo da on se ne snađe sa tom novom partnerkom zbog koje vas je ostavio, pa da vam se javi. Vi ćete pomisliti da vam se vratio ili se pokajao i da misli da ste vi super i oberučke ćete ga prihvatiti, pa nemojte to raditi. On će vas ponovo ostaviti prvom prilikom. Ali o tome sam govorio u nekom drugom videu i to nije tema. Danas smo govorili kako partnera zaboraviti, kako ga prevazići, kako ga preboleti.
nekim ljudima treba da prebole partnera, jer su maltene bolesni kad ih ostavi, a nekom treba da samo prevaziđe partnera, da shvati da on i nije bio ne znam šta. Naravno, postoje još neke alternativne metode koje možda i nisu najbolje, kao što rekoh, neko poseže za lekovima, alkoholom i tako dalje, tim stimulativnim sredstvima, oni trenutno možda umanje taj duševni bol, ali to je kratkog daha. Vi morate izgraditi sebe. Vi kad se otreznite recimo od alkohola, vi ćete ponovo pasti u depresiju, bit će vam još gore. Morate na zdravim osnovama, pazite, na zdravim osnovama vi morate taj problem da prevaziđete, a ne da se opet vežete za nekog, ne. Ono što sam rekao za drugarice, one će vam biti od pomoći, ali ne da one budu glavno sredstvo izlaska iz te situacije. Vi sami sa sobom morate da se suočite i da kažete i da shvatite koja je situacija i kako iz nje da izađete, a drugarice će tu biti kao podrška da se to lakše desi. Vi morate u svojoj glavi raščistiti neke stvari i morate znači da radite na sebi, da ojačate sebe, da dobijete samopouzdanje. O tome sam isto pričao koliko je samopouzdanje bitno isto u jednom videu. To je ekstremno bitno i za uspešan život i za uspešan ljubavni život. Tu morate da obratite pažnju. Eto, izneli smo nekoliko metoda. Sad sve zavisi od toga kakav ste vi tip osobe. Ako ste da kažemo, lakši tip osobe, ekstrovertan, lako ćete se vi snaći, samo treba malo da izađete u društvo i brzo će to da bude rešeno. Ako ste introvertni, onda je možda bolje da potražite stručnu pomoć, jer kad porazgovarate recimo sa psihoterapeutom, on će vam dati određenu količinu energije, onu booster energiju da vi krenete sa tog dna na koje ste pali. Shvatit ćete da vas neko razume, potpuno, jer psihoterapeuti su kvalifikovani za tu oblast, razumeju ljude, znaju kako da se postave, a oni će vas usmeriti, neće vam oni dati neko rešenje, instant rešenje, uradi to i to i onda će to biti tako i tako, nego će vas oni sami voditi. Psihoterapija jest takva da vas oni sami vode, oni vas vode da vi sami nađete zaključak. Oni vas samo onako blago usmere u jednom pravcu i vi tu krenete i onda shvatite poentu i ideju i onda vi sami to kažete, oni klimnu glavom, da, tako je. A ako krenete u pogrešnom smeru, oni će tako da kažu, pa nisam siguran da je to najbolje rešenje, a onda ćete vi ponovo da kažete neko drugo rešenje, a oni će onda da potvrde ako je to ispravno. Otprilike tako psihoterapija radi i vas nešto pitaju pa kažu, a šta vi mislite o tome? Onako sugestivno vas pitaju, da vi faktički oni na neki način nameću zaključak, ali ipak insistiraju da to vi sami budete koji ste taj zaključak doneli. Onda zašto? Zašto je to bitno da vi sami donesete zaključak? Zato što ćete onda osjećati samopouzdanje, da vi možete sami svojom glavom da smislite rešenje kako da se izvadite iz neke situacije. To je cilj psihoterapije i psihoterapeuta, da vas ojačaju, da možete sami da nastavite kroz život, a ne da im dolazite svakih nedelju dana ili svaki treći dan da ih pitate, doktore, pa sad je ova nova situacija, šta da radim, nego vas oni ojačaju da vi generalno znate u svim situacijama šta da radite. Eto, to je poenta, kao i poenta ovog videa. Znači ima raznoraznih situacija, šaljete vi meni povremeno ove pitanja, poruke,
Ja ne mogu nažalost na sve da odgovorim, trudim se da odgovorim ovde u videima, jer ako bi odgovarao na svako pojedinačno pitanje, nema tamo jednostavno toliko prostora da napišem taj odgovor, jako bi dugo vremena trebalo, a i ne znam sve detalje pojedinačnog slučaja. Ovde govorimo generalno. Svaki slučaj je specifičan, ali u principu je sve to slično i isto. Tako da pogledajte znači ovaj video, pogledajte još neke videe, radite na sebi, učite. Ako ste u ovoj situaciji i ako vam je jako teško, potražite pomoć nečiju ili psihoterapeuta ili nekog s kim ste bliski, onda će vam biti lakše. Ukoliko niste u akutnoj fazi teškog nekog slučaja ili ako uopšte niste u ovoj situaciji, dobro je da naučite šta da radite ako budete, ne daj Bože, u takvoj situaciji. Tako da to, što kaže, ne može da škodi, a ako ne škodi, onda je sigurno od koristi. Eto, toliko za ovaj video, nadam se da vam je bio zanimljiv, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Prijatno!